Ti se nikad ne zbuniš i ona se nikad... Sinoć ste se prvi put zbunili ti ona da ne znate šta da kažeš. A nisi bio tu sinoć? Ja nisam glup. Pa ja sam bio 10 minuta kad su vas nešto pitali, ja sam vidio tebe zbunjenog prvi put i nju. Ti bro, ja sam rekao posle, vrte, o čemu se radi? Druže, ne trpim, ušte kaš što hoćeš, nisam glup. Lav, ja nisam... Dobre. Evo, ako niš drugo, poljubili ste se i zaljubili ste, što kažem, Mić, nisam mentor. Tebi ne zamjerim, jesi ti nemoralan, ti nikad nisi pričao, jesi ti moralan, pošten, dečko, ovo... Ne, daj sad čekaj, molim, to nije pisano. Ja znam da ću ja ovdje biti na... Ajde, bez... Ko da radim, meni je oprošteno, ja sam u vezi. Ali imam pravo da ustanem ja nekada komentarišem, jer nisam želala da komentarišem Kiju baš zbog toga, zato što znam da ću ja sutra da ustanem i da me neki ljudi ovako napadaju. Ali, prvo, meni kao devojci nije jasno da li je moguće da se svi zaboravili da je ona rekla da je on prao veš, a ona se tuširala gola. Znači, da oni nisu imali seks. Ljudi, to je prvo juče. Nakon toga sam ja ostala. A da je prao veš. Ne, on je rekao to. Ne. Pa sve to je, pa šta ste zbunili se? Ja najboljim drugom se tušira tako gola, okej. Nemoj da pričate. Pogotovo sa nekim. Pravite budalom sve ovde.